Veliki pozdrav iz Beograda. Pozdrav pun tople i velike duše iz naše lepe Srbije. Tim Wellness Akademije Peđa Filipović nalazi se u čarobnom prostoru javnog akvarijuma i tropikarijuma u srcu Beograda. I baš zato što globalnom wellness danu zajedno kažemo da, dozvolite mi da vas povedem na ovo lepo i čarobno putovanje do središta duše. Ima li ičeg lepšeg od dodira punog ljubavi? Baš kada postavite ruke na telo, lagano, smireno i prizovete onaj kvalitet lepote iz detinjstva. I zato ja svoju čarobiju započinjem s jednim lepim, laganim ljuljuškanjem tela. Baš da otplovimo do onih najranijih dana. I svestan toga da sve ono što mislim, što dišem, sve ono što živim prolazi kroz moje dlanove i da upravo taj kvalitet prenosim na biće koje vodim na ovo lepo putovanje. A onda ubacim i zvuk koji pamtimo iz tog perioda deteta. Jedan zvuk anđela. Zvuk sa kojim sami anđeli donose svoju poruku. Ona vibracija koja nas vraća u period kada smo bili bebe. I koja nas lagano vodi do vrata na kojima piše spoznaj samoga sebe. Putuj po svojim prostranstvima. Ispoliraj zvezde svoga mikrouniverzuma. A potom u pomoć pozivam čarobnjake sa Tibeta koji poručuju: voli zemlju, poveži se sa snagom zemlje. Ovi drugi kaže: dohvati nebo, dohvati oblak, spoji se sa nebeskim uzvišenim najlepšim i uz prazvuk om i nebo i zemlju i sve njihove dragocenosti udahni u svoje grudi, osvesti u svojim grudima da bi svetu darovao svoju lepotu. Želim da ti kažem da se stopalima povežeš potpuno sa svojim korenima. Jer na njima se nalazi 7000 dnevnih završetaka. U njima su zapisi mnogih generacija. I poveži se sa lepotom zemlje, baš kao što stablo ima svoju jačinu i svoju stabilnost. I neka tvoj koren bude dovoljno dubok da te ni vetrovi, ni oluje, ni razna nevremena ne pomere iz centra ravnoteže, već da živiš u harmoniji sa sobom i sa svetom.
I onda kaže naš pesnik Mika Andrić, leti do svojih visina, ali nikada ne zaboravi kako se hoda po zemlji. I zato se zadržavam na krsnom delu, na slabinskom delu, opuštam potpuno karlični region, kako bi to putovanje i ta čarolija hoda bila što lepša i što svetlija. Da bi prepoznao sve prepreke na put, da bi preskočio neravnine na putu i kako ne bi povredio svoja stopala, svoje noge, svoje telo. Poručujem ti da ne brineš, da je život jedan jedini let i neponovljiv. I da je staza kojom rešiš da hodaš tvoj izbor. I da pored nje postoji još mnogo puteva kao alternativa preko kojih možeš proći, preći i upoznati. Diši svojim prvim i drugim energetskim centrom. A onda osvesti potpuno svoje grudi. Kucaj zajedno sa ritmom svoga srca. Kada te dodirnem u međulopatičnom delu, i kada ti otvaram međulopatični del srčanu čakru, poručujem ti voli. Voli drugog čoveka. Zagrli, drago biće. Okreni se oko sebe. Ej, priroda je tu, toliko lepote i bogatstava u njoj. Pa zato zagrli i pozdravi život. Pozdravi drvo. Šapni mu. A onda okreni se i pogledaj oko sebe životinski svet. Spoji se sa celim univerzumom svojim grudima. Diši slobodno i leti do svojih visina. Budi svestan toga da si ti jedinka, jedna, neponovljiva, autentična u ovom univerzumu. Ne postoji neko koji je isti kao ti. Pa nema razloga da zatvaraš svoje grudi. Nema razloga da se skupljaš, da se povlačiš. Mika Andrić, naš pesnik divni, napisao je: živi, sasvim živi. Ne grickaj kao miš dane. Široko žvači vazduh, prestiži vetar i ptice, jer svaka večnost je kratka. I pitam te, zašto tako retko pevaš? Zašto tako retko
izgovaraš ono što zaista osjećaš. Prepusti se toj vibraciji plavog. Pusti neka pesma teče iz tebe. Jer ti si riznica. Želim da svaki delić tvoje glave bude opušten. Želim da svaka tvoja misa bude kristalna i lekovita. Jer ti znaš koliko je velika snaga misli u kreiranju života, koliko je važna i snažna misao za čuvanje zdravlja. Želim da ti poručim da volim te, rode ljudski. Želim da ti poručim da mi je stalo da budeš zdrav, rode. Naš wellness put popločan je ljubavlju, znanjem i snagom. I zato tim Wellness Akademije Peđa Filipović i dragi Branislav Jakovljević, Tropikarijom, iz srca Beograda, iz naše lepe Srbije, globalnom wellness danu, zajedno kažemo da!